Međutim, ono što me zanima je odakle tebi ideja da upravo taj neki moderni stil kombinuješ sa barokom i da zaista tako lepo ispadne kao na ovim fotografijama, ove roze, haljine, da. Ove, jel tako, ove da. Bele i neke kombinacije breskve, da. Baš neke da. Nežne ovaj, boje. Odakle ti ta ideja? Pa ovako, barok je generalno od uvek bio moja inspiracija. Sad, pošto je to bio diplomski rad, smo ono, dobili maksimalnu slobodu mm-hmm. i to je trebalo, profesor nas je tako usmeravao da to baš treba da bude taj zadnji profesor kog mi je bilo iz tog predmeta, on mi je govorio da to baš treba da bude onako totalna sloboda, umetnost, visoka moda, ako i nije nosivo, nije problem, bitno je da je zanimljivo da to maksimalno izbacimo da iz sebe. Da skrene pažnju, je li tako? Da. Da izazove neravnodušnost, nego tačno, baš, ili ovaj ili onaj komentar. Jeste. E sad, ja mislim da moji modeli nisu baš ni toliko ono, ekscentrični kao sad da su toliko otišli u tu krajnost, zato što sam i dalje imao kao u vidu to da bi to trebalo da bude ono nosivo, tako da ćemo malo da zastanemo. Idemo na reklame. Ovde vode računa o mom budžetu. Kupujem kvalitetno, a povoljno. Odlična garderoba po super cenama. Zanat je zadovoljstvo kad mogu da nabavim alat. Jedino ovde mogu da se cenkam. Teske sa antikvitetima bude sećan. Najkompletniji shopping centar u gradu. Subotički Buvljak. Kuća koja štedi energiju. Izgradnja za samo 16 dana. 100 godina garancije. Niskoenergetski objekti Logland. Uštedi gradeći, zaradi stanujući. Nakon reklama, da vidimo šta si to hteo pa sam te prekinula. Nešto si hteo. Pretpostavljam ono o profesoru koji je bio zaslužan za kreiranje. Tačno. Pa njega bih volao da spomenem zato što nam je onom profesor koji nam je došao bukvalno Vladimir Lazarević. Da, on je završio u Antwerpenu fakultet. I on nam je najobrazovaniji profesor, nekvalitetniji profesor. U stvari, užasno je kvalitetan i važan zato što je on mlad, zato što je završio taj strani fakultet i došao iz inostranstva znači, u Srbiju. Znači, ostavio utisak na tebe. Ostavio je, da, i stvarno sam ono do neba zahvalan zato što nam je jako puno pomogao, jako nas je obogatio znanjem koje je bilo jako korisno za nas u to vreme, pošto smo svi bili očajni, kao, ono, u Srbiji se bavimo modom, šta ćemo sada, kao, da li imamo perspektivu uopšte i kao sve tako nekako bilo mračno. Došao Vladimir i kao ispričao nam priče iz inostranstva, završio taj super fakultet. Znači dao vam je potporu, da, jeste, baš nas je motivisao, da. Super. Ono što je mene isto oduševilo je da sam saznala da si ti učestvovao već nakon tvog diplomskog rada, koji je bio isto jako dobro ocenjen od strane publike i od profesora, pretpostavljam, u Beogradu. Učestvovanje tvoje u dva spota. Na koji način? Na način, moj drug je scenograf i onda su on i njegov drug osnovali produkcijsku kuću i pošto je on scenograf, ja sam kostimograf, onda je on mene zamolio da ja radim kostimografiju. Da objasnimo malo gledalcima. Znači, radi se o Saši Kovačević. Ne, prvo smo radili Jovanu Nikolić. Dobro, Jovana Nikolić, dobro. Znači, pošto, opet moram da kažem, on je scenograf i on je radio scenografiju, onda je on imao u vidu moje modele, pošto mi je drugo, onda se znamo, onda je on video moje diplomske radove dok su nastajali i on je automatski imao u vidu da bi se oni super poneli, zato što je Jovana Nikolić on, sama tako nekako kao Barbie, koja jako je mršava i jako je lepa i tako ima tu dugu kosu i super izgleda i on je nekako nju zamislio skroz u tim mojim modelima i kad je pravio scenografiju, znači... Dobro.
Onda je video tvoje modele, je li tako? Da. Jeste, i onda me je zvao da ja to njoj pozemim i tako da onda... I onda je nakon tog spota automa, mislim, pošto je taj spot ono bio baš jako popularan i super je ispao. A koja pesma je u pitanju? Srećan put. Srećan put. A kod ovog drugog spota si učestvovao? Da, učestvovao i tamo sam bio stilista. Znači, tamo nije bila ponešana moja garderoba. Ja sam tamo, znači, nalazio garderobu zapravo od mojih kolega sa klase. Pošto mislio da će se super uklopiti. U spoti super se uklopila, tako da... Znači, ja tamo nisam bio dizajner, nego stilista. Znaš što sad ja predlažem? Ako si doneo taj spot, a jesi? Da, sa Jovanom Nikolić, da. Sa Jovanom Nikolić, je li ona dopustila, je li tako? Može? Jeste, i ona isto jako ponosna. Onda ćemo zamoliti režiju da nam pusti spot u kome su tvoji prsti umešani. Za tebe, za tebe.